Svejan Prajatoviću, da ne grešim dušu. Razgovarao sam sa bratcom Zlatkom i rekao, nema nikoga iz grada. Međutim, video sam vas i evo prilike, šta je moja tema pored ostalog? Tema da ovo postoje velika manifestacija. Da ovo postoje manifestacija o kojoj će se dalje širiti i čuti. Ja tvrdim, jednog dana će ovde biti i balkanskog takmičenja. Bajkem kao organizator polako podiže lestvicu i daje zadatak da ovo u buduće bude gradska manifestacija, da pristup organizaciji bude bolji, da se ne šapuće medijima, nekima da dođu, nekima ne, da dođu beogradski mediji, da se napravi prethodno dana konferencija za novinare. Pirot je pun. Dakle, vi ste čovek iz sporta, ovde se sada sjedinjuju i lepota prirode, i deca, i sport, i zdravlje, i turizam, sve. Da se slažete? Apsolutno se slažem sa vama. Ja sam ovde došao kao na poziv ovih momaka koji vode biciklički klub ovde u Pirotu. Stvarno moram da im odam priznanje, to su momci koji puni energije, entuzijazma i ono što se dešava sada, to je sve njihovo delo. Tako je, ali sada, gotovo je s njihovim. Dobro ste rekli, ovo prerasta malo, mnogo veću manifestaciju s obzirom njihove mogućnosti. Pogledajte kako je sve ovo lepo, kažu, nema bolje stase. Uradit ćemo to da već od sledeće godine, četvrta, da od sledeće godine to da bi malo veći nivo, da ja ne kažem da organizacija je loša, tamo posao. Ne, ali, da proširimo se. Tako, da se proširi i normalno da na čelu budu oni, jer oni se time bave, to im je posao, a mi kao grad... Na čelu treba bude gradonačelnik, organizacioni odbor, da se podele, a ne da taj Miloš trči za sve sam. Tako je, slažem se. Evo ga, pogledajte i braca i on pomaže i to je to. Slažem se, tu je to i mora dođe, ja sam malo preko, mora da bude na većem nivou i organizacija, reći odbor, i verovati nagrade, a normalno da tu bude uključen i Biciklistički savez Srbije kao nosi svega ovoga što se dešava. Tako je, ova staza zaslužuje da se održava tokom godine, da se ogradi, da to bude staza na kojoj ćemo jednog dana i balkansko prvenstvo praviti. To je na 5 minuta 10 od Pirota, a predivan prostor. Ovo je idealno mesto za ove staze. To kažu stručnjaci koji se bave time. Ja nisam stručan za to, ali... Sad ću ih pitati. Ali poštujem struku, tako da je, što se toga tiče, mislim da će dobiti punu podršku grada i mi ćemo to izdejstvovati. I na skupštini, i kod odbornika, i u budžetu za sledeće godine, verovatno ćemo budići malo više za ovaj deo sporta. I ono što je do nas, mi ćemo svoj deo obaviti. Imamo sad i dobru saradnju sa Biciklističkim savezom Srbije, moram da kažem da je... Da ne kaže sad da sam dobar prijatelj ili rođak sa predsjednikom Biciklističkog saveza Srbije, tako ćemo raditi. Obično, da. Radit ćemo i na boljoj saradnji. Alo. Šta je bilo? Pa ti se malo, šta je bilo? Pa prijatelju, ja sam u organizaciju. Šta hoćeš? Možeš malo da se skriješ. Alo, šefe. Šta je bilo? Kakav problem je bio? Kako? Šta je izvodio? Pa čoveče, nerviram se sad na pozdravu. Alo, imamo malo se nervire dalje, malo. Šmudajiš? Da, čovek, ne. Šmudajiš? Imam pravo. Šta? Dobro. Ja sam u daljine godine. Sad će vidim. Ej, ajde smiri se. Ajde čovječe. Čovječe, pusti me se nerviram, prima pravo se nerviram. Dobro, ide u šumu tamo pa vidim. Ama ne. Šta kažeš? Pa ide u šumu pa vidim. Idu oni u šumu, bre. Oni su ti. A ne, ali ja radim, snimam čoveka. Dete mu jedva diše, on gleda šta radi čoveč. On se svađa. To mu čerpa. Pa dobro, došlo se takmiči. Šta sam? Umorilo se dete sad. Još jedan detalj hoću da vam kažem, ja sam rekao i braci, krenuli ste, sela se uređuju, vidim da ste se vi tu zauzeli. Mi radimo onaj projekat Život počinje u mesnim zajednicama. Sonja Ćerić je počela da obilazi ova sela bliže. Dobio sam pismo iz Pasjača. Žena živi u Beogradu, hoće da se vrati, put je kriminalan, tamo imaju jezero, protočna pastrmka, hoće ljudi da se vrate u selo, ajde bar da krenemo od puta. Oni traže samo da se posipa tucanik. Ja sam bio pre 20 dana. Kažu da je predivno selo. Bio sam do Sinju glavu. Pa selo je, svako selo lepo za sebe, naravno čovjek je rođen. Svako selo je lepo. Za mene je najljepše Cerovo, na primjer, ja tamo rođen i tamo živim. Ali ne kažem da je Pasjač, da je Pasjač i Sinja glava da su loša taban posla. Divna su sela, stvarno Staroj Planini, milina je živjeti gore. Put je u najgorem stanju, ono što ne mojem iskreno pričam, tih 11 km od Rastice do Sinje glave,
Mi smo pravili jedno 5 km za 5 km projekat. Pokušat ću ako ne možemo sada. Ajde molim vas, makar im posipajte sam. Pa mi to radimo svake godine, ali od toga nema ništa, padne prva kiša i to ode. Dobro, ali sad za ovu sezonu. Pa morat ćemo drajimo, radit ćemo i to sigurno. Ali vi kad obećate, ja ne. Ali ja znam da se to asfaltira. Kad tad mora da asfaltira. Okej. Okay. Ja, ako pokušat ću, ako ne možemo, onda ćemo preko koridora, preko puteve Srbije, da pokušamo da nađemo odrej. Ali tu je jedno 140 miliona dinara taj put. Tako da ja, mnogo je para, ali nama je da nađemo pare za to radimo.